Ako postoji grad čijim stanovnicima zavidim, to je definitivno Valjevo. Pitate se zbog čega? Pa zbog prelepe prirode koja im je na dohvat ruke. Valjevo je okruženo sa 5 planina. To su Medvednik, Jablanik, Povlen, Maljen i Suvobor. A u samom komšiluku im je i Bobija, sa koje se pružaju prelepi pogledi na Valjevske planine. Odatle i počinjemo današnju avanturu. Bobija ima dosta lepih vidikovaca. Mi ćemo obići 3 i pokušat ćemo da odaberemo najlepši. To je plan za danas, a sutra ćemo pokušati da dođemo do jednog skrivenog i veoma nepristupačnog vodopada. Sa asfalta smo skrenuli na Makadam. Ovo je debelo brdo, iza nas je Povlen i mi sad imamo nekih otprilike 12 km do Bobije ovakvim putem. Ono što je bitno, uživanje, iako je ovakav put, uživanje voziti ovuda jer su predeli stvarno predivni. Poznavaoci ovog kraja su mi pričali o ovoj raskrsnici, čuvena raskrsnica kod Kruške. Mi idemo desno ka Bobiji, odavde 7 km do tamo. Kombijem ne možemo više, njega ostavljamo, a Veso i ja idemo sada na Vidikovac, opaljena stena. Nemamo puno, imamo možda 50-100 metara do tamo i da vidimo kakav je pogled. Kakva lepota, brate, mili. Ovo vidi stene tamo. Ali je strmo. Čekaj, Vesa, ne idi tamo. Dobra litica. Ja ne znam imena. Ne znam, 50-100 metara, nemam predstavu. Baš je. Valjda kad sam od gore, onda još strmije deluje. Nemam osjećaj koliko je tačno vertikala, ali je dobro strmo. Veso, gde ćeš ti? Vidikovac, opaljena stena, nalazi se na nadmorskoj visini od 1156 metara. Pešačke staze, kako od ovog Vidikovca, tako i na celoj Bobiji, su izuzetno lagane i pogodne za planinare početnike. Pogled puca na Povlen, na Jablanik i na Medvednik ispred nas. To su te Valjevske planine, očaravajuće. A miris opija od borovine, tačno se osjeti kako prija. Dovoljno mi čak i da ostanem samo ovde, nigde dalje ne moram da idem, koliko mi je lepo. Nestvarno, nestvarno. A Veso, šta misliš ti? Šta kažeš, pogledaj. Boli tebe a? Vidjeli ste kakav pogled se pruža sa Vidikovca, opaljena stena. A sljedeći Vidikovac koji idemo da vidimo je Dražin Vidikovac. Preporučili su mi ljudi čak da ćemo tamo da noćimo, idemo da vidimo kakav je, pa ćemo onda da odlučimo da li će to biti večerašnje mesto spavanja.
gde si je iskopao, brate, sve suvo, jednu baru nađeš i uletiš odmah. Gledaj šta ličiš. Majko rođena. Ajde, ajmo. Gledaj na šta ličiš. Dolazi vam. Čim ga pustim, a da nije na povodcu, odmah nađe neku baru da se isprlja. I onda posle takav uđe u kombi. Evo ga Dražin Vidikovac. Odavde smo još bliže Medvedniku. Dražin Vidikovac nalazi se na nadmorskoj visini od 1136 metara. Kao i sa opaljene stene, Medvednik, Jablanik i Povlen deluju kao da su na dohvat ruke. Kad me pitaju koji je najlepši vidikovac na kojem sam bio, na to ne postoji odgovor. Svaki vidikovac je lep za sebe i svaki ima neku svoju priču. Isto tako i ovaj vidikovac, Dražin Vidikovac je, pogled sa njega je nestvarno lep. Napuštamo ovaj božanstveni vidikovac i penjemo se na vrh Bobije, na Torničku Bobiju. Evo nas na Torničkoj Bobiji, 1272 metra nadmorske visine. Sami vrh je u šumi, a ovde nekih 100 metara nalazi se još jedan prelepi vidikovac. Idemo da vidimo kako izgleda. Stižemo na vidikovac. Idemo! Pa ovo je veličanstveno. Neverovatno, vidi se 6-7 redova planina jedna iza druge. Joj, kakav prizor. Definitivno najlepši vidikovac danas. Vamo iza ovih planina, iza drugog reda se nalazi Drina, dalje Republika Bosna i Hercegovina. Ovde dočekujem mrak, želim da vidim zalazak sunca sa ovog mesta. A nakon toga idem na Dražin Vidikovac, tamo ću noćiti i tamo ćemo da dočekamo jutro i svitanje. I dok uživamo ovde u zalasku sunca na Torničkoj Bobiji, čekamo da nam se priključi Dragana. Dragana je devojka koja živi ovde na Bobiji i čuo sam da je veoma zanimljiva osoba, a sad ćemo da je upoznamo. Reci mi, Dragana, ti živiš ovde na Bobiji? Da. Kakav je život na Bobiji? Ja, koliko sam video, tvoja kuća ovde je usamljena. Pa jeste, deluje da nam je život ovde jako težak, ali ja sam navikla i nije mi ništa teško. Mislim, ne bih sebe mogla ni da zamislim da vidim negdje na nekom drugom mestu sem ovde na planini. A zimi? Zime su jako su teške, surove i ja opet zime volim na neki
poseban način. Tad se onako restartujem i napunim baterije za proleće i leto. Ono što mi je zanimljivo, ti si mlada devojka, a većina mladih ljudi pobegne ovako sa sela, sa planine, a ti si tu. Pa nekako meni je bitno da imam mir i da sam srećna sad. Moj neki mir i moja sreća je planina. Znači jesi srećna? Jesam, naravno. Čuo sam da te zovu Gorštakinja iz Azbukovice. Da, tako je. Ko je tu titulu dao? Pa tu iz lokala, mislim, i još i kraljica Azbukovačkih visova, to su mi dali iz turističke organizacije Ljubovija. Još što mi je interesantno, znam da se baviš ultra trail trkama. Ultra maraton su u stvari distance preko 42 km. Ja sam sada trčala najduže do 80 km. To su u stvari planinske trke, trče se po planinama. Je li ima neki uspjeh koji si najbolji, koji si ostvarila? Pa ima, eto, neki moj 66 km Jadovnički ultramaraton, tada sam bila treća. Mada iskreno, meni to toliko nije ni bitno, koliko mi je bitno da ja dok trčim tu trku i kad se ta trka završi, da ja korigujem negdje sebe, da postanem još bolji čovjek. Iz nekog svog iskustva u voženju bicikla ili bilo čega drugog, bitnije je psihička priprema, je li tako i kod ultramaraton? Pa jeste, negdje na nekom kilometru kada vam ponestane fizičke spremnosti, vi ćete negdje izvući tu neku, istrpiti poslednje atome snage, ali kad krenete psihički da padate, tu tek nastaje malo muka, da tako kažem. Ja to često znam da kažem kad krenu glasovi da se biju u glavi, pa jedan kaže možeš, drugi ne možeš, pa onda se ti tu kalkulišeš kao... Ali opet, mnogo psihički jak treba čovjek da bude, a ja mislim da tu neku psihičku, ajde kažem, jačinu dugujem upravo ovoj planini Bobiji. Nema ništa lepše nego leto na planini. Hladna noć, a topao dan. I Veso i ja smo spavali ko bebe. A sada idemo da vidimo hranilište beloglavog supa. Nema ga samo na Uvcu, ima ga i ovde. Uvek mi je žao napustiti Vidikovce, ali imamo još to što da vidimo. I posle beloglavog supa nas čekaju jako zanimljive stvari. Beloglavi sup je vrsta orla lešinara. To je najveća ptica u Srbiji sa rasponom krila nešto manjim od 3 metra. Ono što je zanimljivo kod beloglavog supa je njihova doživotna ljubav. Kod njih ne postoji preljuba. Parovi su zajedno celog života i zajedno brinu o potomstvu. To je to što se tiče asfaltnog puta. Sada opet idemo malo da se klackamo po makadamu. Kako li zimi prolaze ovuda kad je leti ovako teško. Imamo mali problem. Ajde, možemo prođemo. Ljudi, šta bil? Ti ko ćemo, Marko, sa motorom? To se brdo odvalilo, jel? Da, to ima 2014. 2001. nas pravi problem. Svake treće, četvrte godine čim bude okišanje, ono naleti i odnese. Samo mašine ljudi dođu oprave, druge, treće godine ono ponovo. I non stop se tako, svake godine se odroni brdo? Pa svake druge, treće kad je kišna godina. I ne možemo prođemo sad, ne može. A kuda da idemo sad da bi došli do hranilišta? Pa morate skroz da se vrate ponovo, kod Dupnih Gosta ima drugo kretanje. Ajde što ne mogu da prođem putem, nego nemam gde ni da se okrenem. Kažu da moram da vozim 500 metara u rikverc. To ne znam kako ćemo sad izvedemo.
Dobre! Sav sam se preznojio. To je bio izazov. Radnici su mi rekli da je ovdje to skretanje koje vodi ka hranilištu beloglavog supa. To hranilište dođe na onom brdu gore gdje je ona livada. Premoren sam, ne mogu više da vozim ovim putem. Potrošio sam sigurno sat vremena vozeći se, nisam otišao do tamo i sigurno imam još sat vremena do hranilišta. Zato odustajem od beloglavog supa, nadam se da ću ga vidjeti na ovom mjestu nekom drugom prilikom. Sada želim samo da se osvežim, zato idemo u ovom pravcu, idemo ka vodopadu Dubrašnica, a da bi došli do vodopada Dubrašnica moramo da prođemo kanjonom reke Sušice i kanjonom reke Trešnice. Stižemo do mosta na reci Sušici. Ovdje nas čeka Bane je avanturista iz Valjeva, veliki poznavalac ovog kraja i on će mi biti vodič da bi došao do vodopada Dubrašnica. Meni je ovo totalno nepoznat teren, nikad nisam bio ovdje, tako da će mi Bane biti desna ruka. Gdje si, Bane? Zdravo, Radovane. Jel nas dugo čekaš? Pa, brzi ste. Dobro. Reci mi kuda idemo. Idemo kroz Borovu šumu ka Sušici, pa ćemo se spustiti ka Trešnici i nakon Trešnice nekih 400 metara ulazimo u Dubrašnicu. Idemo na vodopad. Znači hladovina. Uglavnom. Sunce me izmorilo i jedva čekam da krenemo. Ajmo Veso. Pa da, začudilo bi me kad ne bi ušao u blato. Već sam oguglao, brate. Ajoj. Pa začudilo bi me da si išao okolo, znaš. Začudilo bi me. Ludače jedan, na šta ličiš? Ovdje moramo povesti računa, dolazimo na njihov teren. Na čiji njihov, brate? Pa na teren poskoka, zmija, otrovnica. Aha, poskok je naša najotrovnija zmija, tako? Da. A ovdje ih ima. Reci mi, ovo je sad kanjon reke Sušice. Da. Zato se zove Sušica, To pretpostavljam. je Sušica koja ponire. Kanjon je na nekih 400-500 metara od nas i tu će biti baš onako pravi pravcati kanjon. A reci mi, pretpostavljam da je na proleće, zimu, da ima vode? Ima. I lepo je ovako bez vode, a sa vodom posebno lepo. Koliko treba vremena za jedan prolazak tako do vodopada Dubrašnice kad se krene odavde? Pa odavde do Dubrašnice nekih sat i po do sat 45. Zmija nije nasilna životinja i sama beži od opasnosti. Napada samo ako je direktno ugrožena. Dok šetate, najbolje je da nosite štap kojim ćete da lupate kako bi pravili buku. Nemojte trčati ili brzo hodati jer zmija neće stići da se skloni i osjetit će se ugroženo. Ipak veća je verovatnoća da vas udari grom nego da vas ujede zmija. Bane, ovo je onaj deo što si govorio da je najlepši deo kanjona reke Sušice. Jeste, odavde kreće taj, da kažem, po meni najlepši deo reke Sušice. Stvarno izgleda dobro, zanimljivo veoma. Idemo sada tačno njime, ne idemo pored, jel? Idemo tačno njime. Sad već kreće ekstremni deo. Znači, povedi računa. Pazi ga, samo mokar je. Ajde, Veso. Evo ovako ga uhvatim kad krenem. Ajde. Bravo. Hvala, Bane. Nema na čemu. Veso, tebi najbolje, brate. Nose te. Ne možda se mučiš. Zamisli kako ovo izgleda kad je puno vode. I ovako je lepo, mogu da zamislim tek onda. Ali reci mi dokle bude Pa, voda. otprilike vidiš gdje je ocrtano na samim stenama. Mislim da ne bi bilo loše da Vesu već vežeš, jer ovdje već ide litica. Aha, ovo je kraj znači kanjona. To je kraj kanjona, bez opreme. Aha, ništa si... Naravno, kanjon ide i dalje. Mi ćemo ovog puta obići samo do ove vertikale.
U toku zime i proleća, kada se topi sneg, na ovom mestu se može vidjeti vodopad visine od preko 20 metara. Ipak morate biti veliki avanturista da dođete ovde u to doba godine. Postoji ovdje put kojim se ređe ide i on je bukvalno na samoj ivici, ispod nas je ponor. Ja iskreno ne bih išao tuda, vratio bi se do Kombeze i odatle nastavio na Ravnu goru, pa se spustio u Trešnicu i nastavio dalje do Dubrašnice. Okej, poslušat ćemo tvoj savjet, ti si ovdje domaći, ovo je tebi bre, domaći teren. Brate mili, kakav put. Podsjeća me na put kad smo se penjali na ponor na Staroj planini. Ne znam koji je bio gori, da li ovaj ili onaj. Bane, evo nas, došli smo do Trešnice. Tako je. Reci mi kuda sada, idemo uzvodno ili nizvodno? Idemo uzvodno, nekih 300-400 metara uzvodno. Inače, Dubrašnica je pritoka Trešnice. Za nekih, kao što sam rekao, 200-300 metara odvajamo se desno, idemo još jedno 600-700 metara uz reku Dubrašnicu i dolazimo do vodopada, najvećeg vodopada na reci Dubrašnici. Napolje je dosta sparno, sad je ovdje baš prijatno i voda je hladna, tako da je odlično da se osvežimo malo. I Bane, stigli smo do Dubrašnice. Tako je. Evo je Dubrašnica. Imamo još nekih 600-700 metara do našeg krajnjeg cilja, a to su vodopadi na Dubrašnici. Hladna je, ali može da se pije, je li tako? Može. To je ono što će nam prijati. I ja bih dodao da treba da požurimo, počinje grmljavina. Sada je 10 do 4, imamo još dosta vremena, tamo hoćemo da se osvežimo, a ne bi željeli da nas uhvati mrak na ovom mestu. Hajmo. Stoga da požurimo, ajmo Bane. Ajmo. Ajde Veso. Počinje kiša tek što smo ušli u Dubrašnicu. Nećemo da se vraćamo, ajde da pokušamo da stignemo. Ajmo, ajde da pokisnemo šta da radimo. Na 100 metara od vodopada je krenuo pljusak. Mi nastavljamo do vodopada, uprkos ovoj kiši, ovom pljusku. Kad smo došli do ovde, izdržat ćemo još ovo malo, ne možemo da odustanemo ovde i da se vratimo, a da ne vidimo vodopad. Zbog vodopada smo došli, idemo još malo da stignemo da vidimo. Evo ga. Evo ga prvi kadar vodopada. Grmljavina se čuje, kisnemo. Ali evo ga ispred nas. Ovo je prvi pogled na vodopad, a sad idemo skroz do njega. Evo nas! Uprkos kiši, stižemo do našeg cilja, vodopad Dubrašnica. Jel' tako, Veso?
To je tako veselo. Jel smemo i da se kupamo? Voda je hladna kao led, ali kad smo već došli do ovde, ima i da se okupamo na ovako veličanstvenom mestu. Ajoj, ali je hladna, uhu! Aveso, jel tebi hladna? Jel tebi hladna, mišu moj, vidi gde smo došli. Pogledajte koliko je vodopad predivan. Veličanstven, neverovatan, ima 20 metara, ne znam, ne mogu da procenim tačno, ali ostavlja bez daha. Videli ste prelepu Bobiju i videli ste prelepe poglede na Valjevske planine. Nakon toga, obišli smo i prelepi kanjon reke Sušice, prelepi kanjon reke Trešnjice, prelepi kanjon reke Dubrašnice i veličanstveni vodopad na reci Dubrašnici. Ono što je sigurno, Veso i ja ćemo se vratiti u ove krajeve. Vidimo se u nekoj narednoj avanturi. Dosta! A još malo, 10 cm. Pomolite ovdje sve nam podavljeno da se te ovdje ajde na prikolicu. Put kojim treba da idemo kući ostao je jako klizav usled kiše koja je pala. Ostali smo zaglavljeni u šumi. Znao sam da ljude iz ovog kraja krasi dobrota, a sada sam se u to i uverio. Pomoć nam je pružio prvi meštanin na kojeg smo naišli. Još malo! Spade! Čekaj, vozi pa da proba on. Ide, vozi! Ajde da ovdje postoji. Ovako izgleda jutro na Bobiji sa mojim kamermanima. Gdje si Veso?